Dobar je put, mada je nama Racka rekla da je jedan deo puta loš, ali je put odličan. A dobar je put. Da, odličan. A ti se udo? Sve tu i doktor. Sve pa kažem mi sve čovjek pristaje. Evo, kaže, stambeno, obezbeđeno, financijski, obezbeđeno. Niti mi staro plače, niti mi mlado. Kašlje da mi si staro. Ja sama. Idem da sve. Ona je Išao tom trasom? Ne znam put. Ma dobro znaš, mislim ono glavno kako ide već. Nemam pojma. Dobro, ništa se držim je onog što sam zapamtio s karte, ono kao Topola, Svilajnac, Petrovac. Imaš kartu? Ja kartu nisam ponio, autokartu. Nisi ponio? Pa ići ćemo preko Bukulje, a? Za Topolu bre idemo preko Rudnika, čovječe. Znam, ali kad stignemo do Rudnika... Idemo niz Rudnik, uđemo u Topolu i to je to. Posle idemo u sledeću kotu koja se zove Svilajnac. Onda ćemo ka Petrovcu na Lavi. Za vama desno. Da. Znači, gdje mi idemo? Idemo na Topolu, jel? Na Ljig. Onda idemo na Ljig ili na Topolu? Idemo na Topolu, ali preko Rudnika. Aha, dobro. Okej. Ajmo sad ovdje, znači, levo. Pa to te ja pitam, kad stignemo do Rudnika, kuda idemo za Topolu? A znači, nećemo preko Kragujevca, može preko Kragujevca? Pa može i preko Kragujevca. Ovo ti pravo za Kragujevac od put ovdje.
Mila Bandur, znaš, kažem čovječe, nisam mu to uradio i to rekao čovjek, rekao da letuje se na mene. Kaže, dobro, ali te se oni su valjda vidjeli da je on malo čovjek. Kaže mi, dobro, ako budeš imao problema, nek s njim, nemoj ti ništa, budi miran. Ne znam nijak mi slučaj. Kako da se podižne ovo, a? Ovo nešto nije u redu. Sad. Da. Ćao. Gledaš, ili ti? Ne, Reci mi, što si ti sad pošao u Vitovnicu? Pa imam nekih problema ovako i sa zdravljem i sa samim sobom, što kaže čovjek, znaš. A sa kojim zdravljem? Pa i sa psihičkim i ovako fizički. A šta ti fizički pravi? Pa dugo je to priča, znaš, da te ne smeram i to, znaš, ove bolesti 90-ih što su nastupile po gradovima i to. Glupo mi je da pričam o tome, sramota me i da te ne smeram. Mnogo sam bolestan. Pogrešio sam, tako. Uvijek si se dobro, ali da nema nije. A to tako ide? Jel idete prema Beogradu? Idem za Svilajnac, tamo da te dobro, pitam to je tu. gdje treba da skrenem. Markovac se zove iznos. Markovac. Čekaj tu. Znači to je odavde 10 km odavde. 10 km desno. Drugi izlaz Lapovo, Markovac je sljedeći. I tamo plaćamo, Imaš tako? putove, da tamo plaćaš, do sad ja sam vidio. Ok, hvala ti lepo. Ajde. Imamo kuću gore, ali ništa nije ono velika i ono nešto sve, ali smo je sredili sve super, ono stvari, sve. Ali treba mi žena. Ne mogu više mnogo mi crne misli prolaze kroz glavu, gotovo zadnjih par mjeseci, od kad sam bio tamo čure i to, to je strašno. Ne mogu da izbacim iz glave to da sam bio u zatvoru i to sve, šta mi se događalo. Vjerujem da li si ti Jacka znala? Pošto mi je rekao Čale da te je video i da si me pozdravio. Tad kad sam bio u zatvoru. Da, on mi je onako nešto malo kao pomenuo. Spomenuo ti je, znači Čale, da. Da, ono, kada imaš problem trenutno i tako. Da. Mislim, ne daj Bože nikom. Kad poslije to, bole me koleno, znaš, krakat sam, a ovdje sam... Ajmo, Marinko. Evo.
Previše čovječe te kamere ne mogu da se usresrede. Pazi ovo. Znači, dobio sam blagoslov i dobio sam vodičak. Ja sam uključio već snimanje, samo prođi tamo. Gdje je taj izvor potoka? Ne znam, Švacka. Ćemo da odemo, a? Taj izvor. Kako se zove on? Brat Dobrivoj, duhovno čedo. Aha. A dakle on? Iz Beograda. A ti Milane? Ja sam Ličan. Aha. Ja sam Ličan, iz Donjeg Lapca. Blagosloven Gospod naš svegda ninje i prisne vo vijeki vekova. Amin. Naš otac je govorio da budemo dobri radi svoga dobra. Amin. Upravo tako. Upravo tako. Sad smo upali u kadar. Zbogom, brate. Ostaje mir. Ovo naša sestra Bojana, Hadži Bojana. Sjedi si. Ovo naš Ivica. Ajmo, ajmo. Bojana, možeš? Idemo. Samo vidim da niko ostao. Nije niko ostao. Ne, držak dole, brate. Amo te zna si ko ide postaviti. Ili se Rada Milović ili Jovan, znaš, ovdje obrnuto. Bila sestra Rada, tu je sestra Bojana. Ko skini? Kako to očekuje? Ako ne zna, sapetaj. Brate, zbogom mi hvala. Zbogom, hvala vam. Kako je ime, brate? Zoran. Zoran. Ja sam grešna robom Bože Bojana. Hadži Bojana. Hadži Bojana, da. Kad ste bili? Slava Bogu 2004. I kako je bilo?
svaki trenutak i svako mesto. Tako se urezalo u pamćenje kako ide liturgijska godina, ja tako živim Jerusalimom. Ja tako živim Zeodanskom pustinjom, ja tako živim manastirom Svetog Save Osvećenog, Svetog Teodosija. Da. I još smo imali beskrajno veliku priliku da na tom mestu gde je Sveta Marija Magdalina, kažem, srela Gospoda, tu je podignut hram ruski. I kad smo ušli u taj ruski hram, četvrtak popodne, to je bio veliki četvrtak naravno, ušli smo u hram i tada se služio, molim vas, akatist Svetoj Blaženoj Jelisaveti i njenoj inokinji Varvari. Akati se služio pre nego što će ih preneti u Rusiju. Zamislite vi da mi celimo njene mošti i da učestvujemo u akatistu na ruskom jeziku. Živi tako nešto.